Poznati glumac Aljoša Vuković sutra će napuniti 73 godine. Nažalost, Aljoša više nije aktivan u svetu glume. Ništa ne radim i ne mogu da radim. Bolestan sam. Ne osjećam se dobro. To je jedan od razloga zašto ne glumim, rekao je Aljoša Vuković, ne želeći da otkriva detalje o bolesti. Mislim da sam dovoljno uradio. Nisam ni u godinama, ni u poziciji da prihvatam bilo šta. Ne treba mi. Mislim da mi nije ni preskromno, ni bahato to što sada tražim neki svoj mir, rekao je Aljoša. Poznati glumac Aljoša Vuković sutra će napuniti 73 godine. Nažalost, Aljoša više nije aktivan u svetu glume. Ništa ne radim i ne mogu da radim. Bolestan sam. Ne osjećam se dobro. To je jedan od razloga zašto ne glumim, rekao je Aljoša Vuković, ne želeći da otkriva detalje o bolesti. Mislim da sam dovoljno uradio. Nisam ni u godinama, ni u poziciji da prihvatam bilo šta. Ne treba mi. Mislim da mi nije ni preskromno, ni bahato to što sada tražim neki svoj mir, rekao je Aljoša.